pametno, ja bi ovaj razbio pa da ga ubaciš u žandar. Da. Ne znam. A i bolje vidiš. Sad ne znam kuda se trebalo ako ne ovo onda. Zbog čega, znaš što doli imamo brašno, brašno. Brašno, stavi sve ove ramenice. A? Rekao sad ti kaže 3 km. A? Pa kad prođemo ti je 500 metara, kaš 500. Uvijek kako je 2 km, brzi što ismo. Što ismo? Ja tu moram sam. Gurni ruke ispod, vidi koliko možeš. Uhvatilo li si? Ajmo sad, do 300, sad! Ajmo, 3, 4, sad! Ajmo, 3 put u mesto. 3, 4, 1, 2, 3, pusti! Dođi još jedan napred ovamo da ga oslobodi. E, lopata. Tako, evo ti lopata. Je dobro? Se dobro, pa ne sam dobro. Staro sasma, ovo je jako vima. Ovo je Bože. Dobar dan, Ani. Kako si? Pa ja vikam starost. Starost. Evo, što te god ima ovakvih ljudi, koji su humorni, koji hoće da pomognu, su velika, da smo pokušali da se izborimo nekako i da stignemo do vaše kuće. Da vam pomognemo koliko možemo. Hvala vam. Donesli smo neke namirnice i lekove, vodu. Neki vodu što ste donesli. Čaj da mi stavim vodu, nemamo. U nama je ovo zamrzno. Sneg čoveče uzimam. Sneg čoveče. Ništa ko smo pokući, da ste živi, zdravi, 100 godine. Bejadni nam, učili ste se mnogo. Evo, voda se je zamrzla, vidite, pogledajte. Sve je led je bio tu. Temperatura je negdje... Oko minus 20 stepeni sigurno. U ovoga, u lonac. Jel daj da to čukamo sad, stane da se čukaš. Stavljam u ovo i lonac, gremi to. Samo da mi se na kopi će smrzeti. Gdje budi u ovoj? Ajde, dolazi s prazne ruke u kuću. Dobar rad. Eta si živ i zdrav. Sreća praznik. Hvala. Bako, srećan praznik na te. Sreća mi ono, Boško, da ste živi i zdravi. Ja to. Sreći smo ti lekove.
koje si tržila? Da, da. Imaš za, za šta reče, za asmu? Za asmu, da, to je, da časti mi malo. Stala mi je ketonal, ovo je za kičmu, ja mislim, za bolovi. Za bolovi, da. I imaš elinom, ne znam to je za šta piješ. To što su nam dali, što si rekla, to smo doneli. Pogledaj da vidiš, to je ketonal. Dobro. Ajmo je ti podimo. Imamo kvadrovu šumu. Moj brat. Težak život. Ali šta će ljudi, ne su krivi. Neko pravilo kako se gazi? Ne znam, brate. A? Ne znam. E, ja sam ti gradsko dete, ako ima kazi mi, ja se ne mučim. Nema, brate. Ovo, jasno da sam vrnjanski zet, ali... ali ovo... Treba se probiti ovdje. Treba. Blagice! Strago nju srne, daj ko je. Nosimo ti vodu! Hajde! Nemamo vremena. Tu smo nosili na ovom šiku lekovi. Da. Vidite mi kako ja živim. Vidim. Gdje ću ja sad? Slušaj me. Napravili smo ti prt. Tamo do ovaj izvor što ima pored mosta, znaš. Ima neki izvor za vodu. Ako ti voda bude trebala, do njih tamo. Da, baš mi je zamrzla voda i nemam gde ni vodu da uzem, ni zašto da... Slušaj me, ova žena tamo je uzela sneg i ona topi sneg. Da, i ja topim sneg, verujte mi. Ja ti sve razumim, slušaj me. Ako ti nešto treba, put do ove žene dole ti je prohodan.